U ponedeljak oko 20 časova reka Peštan izlila se iz korita. Kako saznajemo, poplavljene su oranice u nebranjenom delu ovoga sela u takozvanom gornjem kraju. Za sada domaćinstva nisu ugrožena, a ovo je slika koju smo zabeležili u utorak u prepodnevnim satima. Predstavnici mesne zajednice Poljane cele noći su bili na terenu i obilazili domaćinstva u ovom kraju. Još jedna noć u neizvesnosti, još jedna strahota da li će nam posle majske poplave ponovo ući voda u domaćinstva ili neće. Ovoga puta smo imali sreću da nam nije voda ušla u kuće, ali imamo 40 domaćinstava u dvorištima gde se nalazi voda i preko 500 hektara poplavljenog obradljivog zemljišta, uništeni usevi, pšenica koja je već prihranjena veštačkim đubretom i ostale oranice. Voda je brzo došla do kuća, a meštani su bili uplašeni. Građani su ovoga puta ostali u svojim kućama, normalno spašavali su svoju stoku, podizali i izvozili na neka delova sela gde se smatra da neće voda doći, kao što i svi ostali građani znamo ovde u selu. U utorak situacija je bila malo bolja. Voda više nije nadolazila u ovaj kraj. Peštan je u stagnaciji, počeo polako da se vraća u svoje korito. Nadamo se i gledamo u Boga da samo ova najavljena kiša ponovo ne padne, onda bismo preživjeli strašnu katastrofu kao 2014. Do gornje kraja nije moglo da se dođe automobilom. Goran Jakovljević pokušao je da dođe do svojih komšija, ali je brzo odustao. Kako tvrdi, pamti i veće poplave, iako je voda prekrila sve oranice. Nešto je sporo plavi, ali nije to nikad. U nas kad pre plavi, ono plavi za 2-3 sata i gotovo. E sad, šta znam. Bila je jedna od srednjih, nije baš kao neke godine, ono je bilo katastrofalno. Ovo smo, tako reći, naučili. U dvorište Jelene Aleksić voda je ušla i poplavila pomoćne objekte i poljoprivredne mašine. Stoku smo smestili nekako u štalu, nešto je ostalo van tamo objekte, ali srećom nije bila visoka voda. Jedno 20 santima bilo je ovamo gde su objekti ostali. I tako, šta ćemo da radimo? Otkuda znam šta će da se radi? Ovo je nama svake godine, ima 3 godine unazad, svake godine po 2-3 puta poplave. Zoran Petrović još uvijek nije siguran kolika je šteta na njegovim oranicama. Ovo je 9. put od 2010. kako smo pod vodom. Meni su 10 hektara, ono što se kaže, potpuno pod vodom poplavljeni. Tu je usev, malte ne, u kompletu uništen. Inače, bilo je 2010. bilo je 3 poplave, 2014. 3 poplave, s obzirom u maju je bila najdublja, i 2015. bilo 2 poplave. U ovom delu Poljana, pored članova štaba za vanredne situacije i saveta mesne zajednice, tokom noći i dana dežurali su i vatrogasci.